U okviru obeležavanja Dečije nedelje u hali sportova u Novom Bečeju upriličeno je druženje učenika novobečejskih osnovnih škola sa piscem za decu Urošem Petrović. Uroš je jedan od najpopularnijih pisaca za decu koji svoje susrete sa najmlađom publikom zasniva na interaktivnim druženjima, gde ih kroz različite zagonetke i vesele igrice upoznaje sa svojom najpopularnijom junakinjom Martom. Čini mi se da ovo što radim probudim zaista neku želju za povezivanje stvari, za smišljanje novih ideja. Sve odgovore zaista pohvalim. Oni imaju priliku da iskažu svoju ideju, ali boje se da će neko da je osudi. Zato imam toliko mnogo ruku stalno. Naravno, deca reše, to je moje zagonetne priče, bolje nego odrasli. Odrasli imaju više znanja, obrazovanja i iskustva, ali deca imaju više mašte i hrabrosti i onda su opet oni u nekoj izvesnoj prednosti. Cilj je također i ono da im među tim zagonetnim pričama i zagonetnim predmetima malo objasnim i zaista da ako čitaju u ovom uzrastu da će imati veće šanse u životu. Čak je dokazano po istraživanju da je to neke 30% veća postignuća i to je sasvim logično. Dete koje čita nešto van škole, dete koje se čita kad je malo, ima malo bogatiji rečnik, bolje se izražava i čime se god bude bavilo u životu, bit će uspešnije, logično. Glavni lik danas je bila Marta. Pa glavni lik je danas bila Marta, baš zato za sajam knjiga će izaći peti nastavak o Marti. Dosta je onako popularna. Nedavno sam završio i društvenu igru Stonu koja bi trebalo da okupi porodice ponovo za stolom čitave da igraju. I imao sam sreće, ponosno sam što je igra dobila odmah čim je izašla i nagradu za igračku godine. Zato je Marta danas bila malo u fokusu. Inače i u zagonetnim pričama pa i u romanima poznat sam po tome da ne podcenjujem decu, dakle ne štedim ih velikih tema i očigledno su i oni to prepoznali kada neko s njima priča kao sa odraslima da eto to rado čitaju. Uroš Petrović piše knjige za decu i mlade koje pomeraju granice u savremenoj srpskoj literaturi. Počev od zbirki priča Mozgalica i romana u zagonetkama do fantastičnih pripovesti, dela ovog autora jesu originalne pustolovine koje nagrađuju čitaoce. Po romanu Peti leptir snimljen je prvi 3D igrani film u istoriji srpske kinematografije. U petak 7. oktobra u Novom Bečeju od 8:30 pa do 14:00 struje neće biti u sledećim ulicama Josifa Marinkovića i Rajka Rakočevića od Karađorđeve ulice do Slobodana Perića zbog radova na mreži.